Ova sela gravitiraju ka gradu i potrebno je završiti ulicu Svetolika Mladenovića. To je ono najbitnije i Belodrimsku, to je prvi prioritet grada kako bi omogućio ulazak iz sela na pravi način. Iz agrarnog budžeta završavamo sve ono što smo planirali u vodosnabdevanju, to su akterijske bunari, u narednih godinu dana to završavamo, a onda se okrećemo drugom nekom prioritetu koji je sagledan kao prioritet, a to je sređivanje svih domova kulture. Ovaj dom je sređen u jednoj dobroj meri, ali da bi se završio potrebno je uložiti još sredstava. Kroz to se podrazumeva i neki sportski teren i svi oni sadržaji koji su bitni da bi mladi ostali na selu. To je neka stvar koja je bitna i prilično stvari vezane za infrastrukturu. U ovom selu je potrebno raditi samo još jedno 2,5 km asfalta da bi kompletno selo bilo zaista asfaltirano, da tako kažem. Sve te prioritete naravno znamo, po nekim zahtjevima mesne zajednice ulazimo po prioritetima. Znači, jedan put, pa drugi put, pa treći put. Dakle, ovo selo mora da očekuje, treba da očekuje da ćemo u sljedećem mandatu sigurno završiti asfaltiranje kompletno i završiti ovaj dom kulture. Tako da je Poljskorica potpuno infrastrukturno sređeno i selo koje je zaista u punoj meri zadovoljno onim što je grad uradio. Za ostala sela ne možete se kaže baš to. Cilj nam je dakle u nekom periodu do dana grada završimo prvi prioritet u tim selima, uđemo u svako selo, završimo 500-600 km asfalta, a u nekom drugom ulasku sela u drugoj polovini godine da opet po tom drugom prioritetu uradimo ono što su oni zahtevali. To je neka stvar koju ne samo mi dogovaramo, nego jednostavno obilazimo gradilišta, evo u Poljskoricama ćemo završiti put Rupe već u ponedeljak. Cilj nam je dakle da u razgovoru sa ljudima prvo vidimo kako smo to radili, da li je narod zadovoljen ili nije i da jednostavno popričamo o tome šta su prioriteti u narednom periodu.